Ibn Omar. Kada je poslanik sa osreme vidio jednog ashaba koji je zvao Džulejbib, bio neoženjen, a bio drag poslaniku sa osreme. Pa jednog ensariju pitao, kaže, hoćeš li, kaže, udati za mene svoju kćerku? Hoćeš li mi dati svoju kćerku? Kaže, ali ovo poslaniče, kaže, a ashabi su pitali poslanika, sa prije što bi neko udao svoju neudatu ženu, za koju je odgovoran, bila ona da je udovica, da je djevica, nije bit, pitali poslanika sa osreme, ali ovo poslaniče, želiš li nam biti zet? Kaže, hoćeš mi dati svoju kćerku? Kaže, ali ovo poslaniče, pa, a, ko je preči? Ko je preči, to je radost našeg oka da nam ti budeš zet. Kaže, ali ja je ne želim za sebe. Kaže, a za koga je želiš? Kaže, za Džulejbiba. E, kaže, morao bi vidjeti sa ženom. Mora konsultovati. Tako, hanum. Radi Allahu ta'ala anhu. Pa je otišao kući. Kada je to čula, kaže, vallahi neće za Džulejbiba. Maliko drugi na zemlji mimo. Pa je čovjek krenuo na vrata da obavijesti poslanika, svom nema ništa toga. Kad se djevojka javi iz svoje odaje, kaže, a za koga me to, kaže, hoće poslanik, slozan? Pa kaže, hoće za Džulejbiba. Pa kaže, šta mislite, kaže, da će me poslanik ostaviti, kaže, na cjedilu? Da ću, kaže, ostati izgubljena nakon poslanikove, nakon njegovog izbora? Kaže, nemojte, kaže, vraćati prosca poslanika. Nemojte, kaže, vraćati poslanika, slozan me, a on zaprosio mene za nekoga. Pa su udali je za Džulejbiba. Kad se udali, dovio im je poslanik, kaže, Allahumme subbe el hajre alejhim sabben, vola teđal ajšehuma kedden. Kaže, gospodaru moj, kaže, saspi na njih hajr i dobro sasipanjem. Ovo subbe el hajre alejhima sabben, ovo je, kažu, ovo je u arapskom jeziku, kaže se me ful mutlak. To je došla imenica koja je izvedenica iz glagola, da potvrdi glagol. Znači, da im hajra da ni sami ne znaju šta imaju. Pa je otišao Džulejbiba u jednu bitku, pa je poginuo, pa je pitao poslanik, kaže, vidite li da nam još neko fali? Pa kaže, Allaho poslaniče, kaže, fali taj, pa vidite li još neko da fali? Pa vidite li još neko? Kaže, ja vidim da fali Džulejbiba. Kaže, ravija, kaže, nije bilo, kaže, u ensarija žene da je više dijela na Allahom putu, da je više imetka podijela kao što ta žena. Ta djevojka koja se udala. Hoće uzvišeni Allah od ljudi da se pokore.